drago da vas vidimo u ovolikom broju, odlično sam vam u pitanju. Evo, predivan povod da se večeras okupimo svi ovi drage kolege i da čestitamo našim kolegi na albumu i tako veliki uspeh. Tako da ovom prilikom želim svu sreću i da prođe onako kako se služuje najbolje moguće i najslušanije. Tako je, ja tebe moram da pitam, juče smo se baš ovde na istom mestu sreli sa tvojom koleginicom, pevačicom Dragicom Platić. Ne znam da li si ispratila šta je ona ispričala vezano za tužbu, a da li si ti podnela tužbu na njen račun? Nešto sam šapnuli, da, podnela sam tužbu s punim pravom, tako da postupak je pokrenut u skladu sa zakonom. Moram da se branim i to je sada u rukama državnih organa, tako da ja to neću komentarisati, niti ću uvredama odgovarati uvredom, tako da svako nosi ono što nosi iz kuće i vaspitanje, tako da ovom prilikom da se zahvalim mojim roditeljima što su mi ovako lepo vaspitali. A ona je istakla da jedva čeka da dobije tu tužbu i da se vidi sa tobom na sudu. Pa ja isto jedva čekam da se onako pogledam u oči, baš kada vidimo gde smo, šta smo. Čekaj, nas zanima koren problema. Ja zaista ne znam šta je koren problemu zapravo, jer se ja prema svim kolegama i onim poznatim i manje poznatim i radnim pevačima ponašam isto sa velikim poštovanjem. Svi smo mi u ovom košu i na ovom estradnom nebu smatram puno mesta za sve. Tako da nema potrebe za ružnim rečima i to je to što bih rekla. Da, ona je rekao bit ćete kao jeca i ceca na sudu. Ne, ne mislim da će to biti baš tako. Svakako neću, ne pride važnosti tome, ali ljudi, ja moram da se branim i branim moju porodicu. Porodica je svetinja i to ne treba dirati, pogotovo ne tuđe i ne treba komentarisati. A za laž, neistinu, uvrede postoji zakon, tako da uključeni ste sigurno. Ja sam odlično informisana, tako je da vidimo ste. Ono što te, da se još jednom dotaknem do toga, tužila te za crnu magiju. To konkretno to je verovatno povod tužbe. Naravno, ne možete biti tako da pričate neke nebuloze, pritom uzimate moje roditelje. Tako je rekla tvoja porodica. Ona je rekla moje. Ja to smatram porodicu, tako da to je jako jedan nizam, nizam, da se njega biće komentarisala i da vam na važnost. Vidimo te u paru, nismo te do sad videli sa partnerom, koliko dugo to sve traje, znamo da je tvoj kolega. Hvala Bogu, dugo traje, tako da zadovoljna sam, iskućenje, srećna što želim svakom. Inače, mnogo Darinih pesama si presnimila, odnosno radila kamere. Tako, ja ne znam koliko ste upućeni u ove nove kamere, ustala pre 5 meseci, Golub se dosta izvojio, takođe Crnu oku, pa su onda neki prekućeni. Zorana Mićanović je uradila Crnu oku. Jeste, ona je to izbacila pre ne znam kog vremena, a verovatno je bila inspirisana na mojim kamerima, ali možemo sam pravo. Šta kaže Dara? Dara mi samo lajkuje i čestite na tome, baš je bilo oduševljena što sam odbila pesmu Goluba, tako da ja Daru obožavam ovakve nogu i ovim putem da je pozdravim i da ih se zahvalim na podršku. Koliko si ti imala godina kada je izašao Golub? To je 90 i nešto pre Bombarda.